Drago mi je da sam tu. Ova inicijativa generalno mislim da je suštinski neophodna za shvatanje da smo mi jedna, na kraju, duplo bolji, što bi rekli, jer imamo dva pisma koja možemo koristiti, dva nasleđa, neka dve kulture koje možemo da sa dve strane sveta nekako inkorporiramo u svoju vertikalu, da kažem, duhovnu, ali to je ono o čemu bi najviše i pričao, o tom identitetu koji kreće od nas samih, od našeg ličnog doživljaja ko smo, šta smo i zašto smo. Ćirilica tu igra ogromnu ulogu u principu kao nešto što je, pogotovo za moju generaciju, kao nešto s čime što smo gledali više kao barijeru nego kao prednost. I ovo predavanje će u principu biti usmereno ka odgonetanju tih pitanja, da se vidi zašto je do toga je došlo što se tiče moje generacije koja je rođena krajem 60. godina. Dakle, ja se bavim vizualnim identitetima, brandingom i jednim, da kažem, izmišljanjem vizualnih identiteta za druge ljude i to radim već 35 godina i više. I jednostavno sam taj deo posla koji se zove danas grafički dizajn, on je deo nasleđa zapadne kulture, nije deo nasleđa istočne, on je deo razvio se kao neposredna posledica tržišne ekonomije, odnosno kapitalizma, i bez kapitalizma grafički dizajn ne bi bio u toj formi u kojoj je danas. Dakle, ne bi bio ni potreban na taj način, ne bi bio toliko značajan i tako dalje. Verovatno bi dobio neki drugi kreativni oblik, ali to je već posebno pitanje. U većini ovih identiteta koje radim, pogotovo kad su domaće firme u pitanju, vrlo često se nađe kada je, pogotovo u domenu kulture, često se nađe potreba da postoji logotip u ćirilici i logotip u latinici. Dakle, obe te verzije su nekako neophodne, jer kad radite, recimo, za pozorište plakat domaćeg autora, onda se plakati rade u ćirilici, kada se radi plakat sa autorima iz inostranstva ili s nekim istorijskim tekstovima, onda se radi u latinici, ako je sa zapada, dakle, autor. Međutim, ono što je meni presudno važno je, i o čemu bi najviše i pričao danas, je odakle toliki otpor prema ćirilici u mojoj generaciji i kako smo uopšte to savladali, prevladali i kako danas doživljavamo ćirilicu kao bogatstvo, a ne kao neku, da kažemo, lance oko nogu, u kreativnom smislu koje smo doživljavali, pogotovo kad smo stasavali 90-ih, kad smo išli na fakultet i tako dalje, šta god da se već tada dešavalo. I o tome bi najviše danas i pričao. Dakle, ja sam rođen 69. godine, kad je čovjek sleteo na mesec, a moji roditelji su imali po 19 godina. Dakle, bili su jako mladi, ali su brzo navežbali produženje vrste i ja sam im se desio, naravno, kao greška, međutim, šta je mnogo važnije, da je moja majka Ljiljana potomak pobednika u Drugom svetskom ratu na ovim prostorima, dakle, partizana, a tata je potomak, kako se to sad popularno kaže, a da se ne uvredi, rojalista, dakle, ovih koji su bili za kralja, dakle, da se vrati kralj ako može. E sad, taj dualizam i ta jedna, da kažemo, dvojni identitet u kome sam odrastao je ipak bio savladan i dominantan je bio u domenu, da kažem, ovih partizana. Dakle, to je bila dominantna kultura koja sam ja pripadao, u kojoj sam odrastao. Ovako je izgledalo to u smislu socijalističke ikonografije i moje celo okruženje je bilo, da kažem, multikulturalno na taj način. Srpski identitet koji je bio direktno vezan i za ćirilicu je nekako bio potisnut, skrajnut i stavljen kao dokle može da se ide, a to je da se uči ćirilica u školi, ali da to bude neka deo dominantne kulture definitivno nije bio. Moji roditelji nisu znali, baš mladi su bili, nisu znali šta se radi sa decom toliko najbolje, ali onda su me poslali samog avionom u Ameriku kod babe i dede koji su bili baš uspešni bivši partizani pa su radili u ambasadi američkoj i ja sam tamo godinu i nešto dana proveo sa njima
To su Stana i Miloš, pukovnik i major, koji nikad nisu pričali o svojom prošlosti i razlozima zašto su otišli u Partizane. To smo naknadno saznali kada su oni umrli, a umrli su 90-ih kada ih je uvatio besmisao kreiranja zajedničke države koja se pred njihovim očima raspadala i od tog razočaranja su i umrli. I tako da je sa tom celom idejom i raspadom Jugoslavije nekako i u meni na kraju došlo do dramatičnih promena. Međutim, umeđu vremenu šta se dešavalo, ja sam gledajući kao dete na tu celu stvar, pogotovo u Americi, upoznao sam jako puno ljudi iz raznih kultura, vidio sam prvi put u životu Crnce, Indijance, Kineze, Japance, najrazličitije rase u tom diplomatskom obdaništu i nekako osetio da pripadam široj slici. Brzo sam naučio engleski, to deca savladavaju mnogo brže od odraslih i snašao sam se u tome i to je postao neraskidivi deo mog identiteta, taj neki kosmopolitski pristup svemu. To je naravno dodatno me odstranjivalo od onoga što se lokalno dešava, međutim kad sam se vratio ovde lokalno u Beograd, šta sam mogao da gledam tada na televiziji, ono što nam je baš u velikoj meri utovarivano u glavu, to su filmovi koji su bili naravno čista socijalistička propaganda, s druge strane zašrafljivanje tog jednog bratstva jedinstva koje je u nekim slučajima imalo smisla, a kod mnogih ljudi je bilo nasilno. Tako da je tu, ja to kao dete naravno nisam mogao da znam i da osvestim, ali ono što je sigurno bilo povučeno je bila crta da su četnici definitivno, kako bi rekao, bad guys u tim filmovima, da sve što to nosi je ujedno označeno i kao neka vrsta nacionalizma srpskog, koji u suštini nije poželjen u tako jednoj velikoj državi kao što je Jugoslavija. I jednostavno meni, kao nekom koji je indoktriniran time, kao detetu koji je u tome odrastao, mi je naravno više prijelo da se ne svađamo i da smo svi isti i tako dalje, ali je nekako u tom identitetskom smislu ćirilica i sve što to donosi nekako bila, nažalost, izjednačena. I naravno i religija i ostale te stvari su bile izjednačene sa nečim što nije najpoželjnije. A opet je na neki drugi način deo suštinskog identiteta ovih prostora. Ja sam recimo, evo kad sam imao 9 godina, napisao sam tako, dakle, po tim uticajima ćirilicom, domaći zadatak, na temu Oktobarsko sunce nad Beogradom, 20. oktobra oslobođen Beograd od fašista. I, dakle, ako zvuči taj rad, sunce se smeje nad Beogradom, deca se vesele rođendanu našeg glavnog grada. Oni ne znaju da trče po krvi onih koji su hrabro ginuli za slobodu Beograda. Zastave se vijore nad zgradama, sunce se i dalje smeši, a oktobar poziv razliva mirise jesenjeg cveća. Svi su veseli jer žive u slobodi. Sunce ponosito priča o oslobođenju Beograda. Lišće šušti kao da progovara, Beograde srećna ti sloboda. Dakle, jedan klasičan socijalistički tekst o ljubavi prema sopstvenom gradu. Ono što je tu zanimljivo da je to, dakle, ćirilicom ispisano, a opet ukupni kontekst je multikulturalan, multinacionalan, multireligijski i tako dalje. U to vreme su naše sve nekako nadanja i aspiracije bile usmerene na zapad. Takva je bila jednostavno ukupna mašinerija i definitivno u tom periodu 70-ih i kasnije 80-ih su naravno najatraktivnije stvari stizale sa zapada, jer smo svi bili svedoci osiromašavanja i strašne propasti ovih naroda koji su bili pod, da kažem, Varšavskim paktom. Istočna Evropa je stvarno bila u izuzetno jadnom stanju, a, da kažem, Jugoslavija u tom trenutku liči na skoro kao da smo u svetu. Međutim, kod nas nije došlo puno toga, mi smo mislili da se kečap pije, da je to malo gušći sok od paradajza, pa smo gledali ko može više da popije odjednom iz jednog gutljaja. Dakle, takve budalaštine, ali to je bila aspiracija. Dakle, ka zapadu smo bili strašno orijentisani i tada su počeli da stižu neki uticaji. Ja sam rastao polako i uticaji su bili iz
to je te pop kulture, dobio sam ovaj album, istovremeno sam očigledno imao neku sklonost ka vizualnom, pa sam vidio da u ovom logotipu ima nešto s čega sam se nagledao u ovim filmovima, ovaj, partizanskim, i nije mi bilo jasno kako sad iz Amerike stiže bend koji ima ovakav logo. Dakle, tu sam osvestio da nešto sa tipografijom, sa slovima i sa logotipima i tom interpretacijom ima neke veze, ali mi nije bilo jasno, stvarno. Ja sam, do te mere mi nije bilo jasno da nisam hteo da pročitam šta tu stvarno piše, nego sam pročitao Key 44, tako sam zvao ovaj bend jedno vreme, dok mi nije objašnjeno da je to Kiss u stvari. Međutim, to spominjem vrlo često i na svojim predavanjima studentima, da taj deo konteksta u stvari je najvažniji. I kontekst je vrlo često, pogotovo u sadašnje vreme, kad se on vrlo lako razmontirava pod medijskim potrebama raznih ljudi koji imaju moć. Tako da je jako važno znati šta je kontekst čega. Ja sam živeo u ovom kontekstu, dakle, Jugoton iz Zagreba je izdao album najbolje tada 80-ih underground muzike, gde su bili samo beogradski bendovi na ovom kultnom albumu koji se zvao Paket Aranžman. Naravno, Beograd od robnih kuća, Beograd logotip ćirilicom ispisan je deo tog ukupnog identiteta, ali opet kažem, pomirivanje dve neke, zagrebačka izdavačka kuća, beogradski bendovi, ćirilica, latinica, dakle jedan miš-meš socijalistički, ali opet delovao je kao neka realna snaga u tom trenutku. Međutim, u tinejdžerskim godinama, kako je to krenulo se razvija i ta identifikacija sa sve veće i veće sa Zapadom, plus ovo stravično razaranje Jugoslavije, je dovelo do dodatnog udaljavanja od onoga što sam ja kao Slavimir Stojanović i svi su mi Stojanovići u zadnjih ne znam koliko stotina godina, dakle nemam druge neke, da kažem, uticaje ni u kulturnom, ni u bilo kom smislu, ali opet sam bio Jugosloven, jer sam tako odrastao, vaspitan, gledajući na tu stranu života. E onda kada je krenuo raspad Jugoslavije, onda su neki elementi, neki ljudi su osetili potrebu da pojačaju volume na ovom nacionalnom delu i preterali su u tome. Uzeli su za osnovu Miroslavljevo jevanđelje, govorim sada o tipografiji, o fontu i tako dalje, uzeli su jedan stvarno fantastičan artefakt koji je nastao u 12. veku, 1186. godine, napravljen za kneza Miroslava, koji je to, dakle, da kažem, to je jedan artefakt u kome ima 362 strane, perfektno je urađen rukom, potpuno je, dakle, jako, jako davno i koji u suštini se smatra i danas u Narodnom muzeju kao osnova naše kulture, nekako da kažemo, i nasleđe. Međutim, on je zloupotrebljen i ta ćirilica je zloupotrebljena 90-ih. Dakle, izuzetno lep i vešto izrađen jedan artefakt koji je onda iz jednog kosmopolitskog, umesto da se iskoristi na neki drugi način, on je pretvoren u fond koji se zove Miroslav, koji je daleko ružniji od ovoga što ovde vidimo, i onda smo imali u Srbiji 90-ih sve ispisano tim fondom, koji je istovremeno, dakle, pisalo i univerzitet, i doktor, i profesor, i sve te visoke dostignuća duha i uma, ali je pisalo i Pljeskavica 80 dinara istim tim fondom. Dakle, u želji, u trkivanju ko je veći rodoljub ili ujedno i nacionalista, se to dešavalo. Dakle, naš vizualni prostor ovde je preplavila jedna prvo loša interpretacija nečega što je i važno, i bitno, i izuzetno lepo estetski, a to je Miroslavljevo jevanđelje, i jednostavno pod nekako naletom tih ljudi koji nisu bili baš sinonim za profesionalizam, obrazovanje i tako dalje, je iskorišćeno to kao, više kao instrumentalizovan, da kažem, jedan artefakt kroz istorijski. Dakle, benzin, dizel, hleb, urnebes i čitulja. Dakle, jedna nekrofilija se probudila u tom estetskom smislu i onda samim tim je taj font postao sinonim za primitivizam. Ne samo u inostranstvu, u svetu, gde nas naravno niko nije obožavao u tom periodu, a ni danas nije nešto bolji slučaj,
a s druge strane, mi sami smo, mnogi od nas, jednostavno, pogotovo mi koji smo bili okrenuti nekako zapadnoj estetici, ali ne kao zapadu zato što je tamo nešto pametnije i bolje, nego zato što je lepše. Zato što je estetski deo, jer sam grafički dizajner, estetski odande stizalo nešto lepše, novije, progresivnije, budućnost se odande negde pomaljala. Taj period je trajao, evo i ovaj slajd pokazuje to, sve izgleda kao čitulja, sve izgleda kao da smo na groblju i tako dalje. Dakle, to sve može mnogo, mnogo lepše i nažalost, mnogi spomenici danas koji su urađeni sa ovim fontom, koji je stvarno jako loša verzija ovaj Miroslavljevog evanđelja, nažalost, to je naša zasićenost time, je, naše vizualne ovde sredine je na trenutke za dizajnere nepodnošljivo. U to vreme u svetu se dešavaju ekstremno progresivne stvari kao što je pojavljivanje časopisa Beach Cultural i Ray Gunn koji je dizajnirao David Carson sa tim nekim dekonstruktivizmom koji se opet naslanjao na dadaizam iz 20. godina 20. veka ili Neville Brody malo pre njega. Dakle, istovremeno kada mi gledamo ovo pljeskavica 80 dinara, ovo se dešava u Engleskoj i Americi. I to za nas kao dizajnere koji do toga jedva i dolazimo da uopšte vidimo originale tih časopisa, predstavlja jednostavno neku nedostižnu, neki svet koji ide daleko od nas, koji ne možemo da dohvatimo uopšte. Jer nas ovde nekako istorija vuče unazad i ne stižemo da vidimo lepotu te istorije, nego nam je servirana ona kao sinonim za primitivizam. Dakle, ta suštinska borba se sve vreme odvijala u nama, ja sam tada imao od 20 do 30 godina i imao sam neverovatnu sreću da sam radio u časopisu New Moment kao dizajner zajedno sa Goranom Patlihom i Milošem Ilićem, koji su zajedno, dakle, smo radili na tipografiji i na svim tim rešavanjima unutar tog časopisa. To je bila jedna enklava u sred tog jednog haosa 90-ih. Mi smo ipak imali prostor na kome smo mogli da eksperimentišemo tipografski i da idemo u korak sa svetom. Međutim, ono gde je glavni, da kažem, otkriće u tom vremenu je otkriće ruskog konstruktivizma i otkriće, i to preko Davida Carsona i Nevila Brodya, a ne tako što mi je neko iz medija i televizije pričao da ja baštinim to jer sam Sloven, pa mogu da koristim slobodno to što je radio Rodčenko ili Ljubomir Micić, nego jednostavno gledajući Brodya i ove sam shvatio da je moje veće pravo da to koristim nego njihovo. I onda sam potpuno počeo da u svoj rad ubacujem, dakle, ovo je New Moment magazin, a ovo je to što je radio Rodčenko. I ti uticaji tipografski iz vremena revolucije u Rusiji ili onoga što je radio Maljević 20 godina ranije, koji je potpuno razmontirao Belle Epoque i ono što je predstavljao to jedno zasićenje tog početne stadijuma kapitalizma i kraj 19. veka, onda se pojavio Maljević sa potpunim očišćenjem i guranjem stvari u taj neki geometrijski apstrakciju i tu je opet iz tih njegovih praksi je došlo do toga da su ljudi, mnogi izbeglice iz Rusije, došli u Bauhaus i počeli da istu tu geometrijsku apstrakciju primenjuju u Bauhausu u Nemačkoj 20. godina 20. veka, do, naravno, pojave nacizma kada je zatvoren Bauhaus kao previše humanistička i progresivna snaga, ali su iskustva iz naših, dakle iz naše te, da kažem, slovenske neke kulture koju mi ovde možemo komotno da nazovemo i svojim nasleđem, a suštinski je to svetsko nasleđe na kraju, to se dešavalo u Nemačkoj. Kod nas u tom trenutku se pojavljuje zenitizam, odnosno časopis Zenit sa Ljubomirom Micićem i mnogim njegovim kolegama iz ovih krajeva. Ideja barbarogenije i tako dalje, to je nastalo u Zagrebu, ne u Beogradu, nego je počelo u Zagrebu, pa se proširilo po regionu i kasnije po svetu i to je jedno od možda i najvažnijih slobodnih misli u domenu vizualne umetnosti i kulture u ovim krajevima. Ono što sam ja imao sreće da učestvujem na projektu zenitizma i promocije cele te kulture i nasleđa kroz projekat Narodne biblioteke, gde sam te iste elemente koristio kao deo svog nekog dizajna.
moj lični uticaj tog na mene geometrijske abstrakcije i tog ruskog konstruktivizma istorijske avangarde je bio među prvim logotipima koje sam napravio za galeriju Podrum u Beogradu ili za B92 radio. Dakle, te neke stvari koje sam kao klinac prvi put osvestio da dobro mogu da iskontrolišem crno-belo i crveno, da liči na Rodčenka, da samim tim ima neki kontekst i tako dalje. Iako je B92, verujem da mnogi moji vršnjaci se sećaju šta je značio i koliko sad ništa ne znači u tom smislu. A onda smo došli u ovaj liberalni kapitalizam gde imamo velike brendove lokalne koji ne znaju odakle su nastali i zašto su dizajnirani tako kako su dizajnirani i ima jako puno pokušaja gde ja se dnevno trudim da to svedem, da recimo Maxi koji naravno izgleda kao ili dečija igraonica, video klub ili pizzerija, u pokušaju da se napravi nešto ovako, što je bio jedan od mojih predloga, jednostavno mi ne znamo šta smo po identitetu i da li smo sada naslednici onoga tamo, odakle stiže to, sa zapada, dakle, te korporativne kulture, da li smo u estetskom smislu naslednici Rodčenka i Maljevića, ili smo naslednici kneza Miroslava. Dakle, tu mi jako se saplićemo kroz taj diskontinuitet. Jedan od vrlo važnih takođe detalja identiteta u kome živimo je naša zastava, koja, nažalost, nije najpreciznija ilustracija našeg društva, zato što je na njoj kruna, mi živimo u Republici. Dakle, taj takođe jedan šizofren poruka koja se šalje narodu da treba da živimo u istoriji koja je bila slavna, ako izolujemo taj jedan stvarno fantastičan moment učestvovanja u svetskoj pobedi nad neprijateljem u Prvom svetskom ratu. Dakle, nismo ga sami pobedili, ali smo pokazali veliku snagu, prkos i tako dalje, sve što nas i dan danas krasi, ali mi zbog toga sada imamo krunu, verujem da je to jedini razlog, jer bez krune bi verovatno nekom to izgledalo ćosavo, ali bi bilo možda iskrenije. Opet, vrlo veliko pitanje za debatu, ali sve vreme ovo potenciram iz razloga što su mnogo važnije stvari koje na vrhu moraju da se definišu, da bi se znalo šta u kreativnom i kulturnom smislu, kuda idemo dalje, gde smo sad i kuda idemo dalje i šta baštinimo od naše istorije i zašto. Jedan od projekata na kojima sam radio i na koji sam možda i najponosniji u tom kulturnom smislu je redizajn identiteta za Narodni muzej. Ovo je bio logotip koji je urađen prethodno, koji je stajao sve vreme dok muzej nije radio, a i pre toga je neko vreme bio već apliciran. Dakle, ovo su elementi iz Miroslavljevog jevanđelja koje je najsnažniji i najvažniji taj, da kažem, artefakt tamo. I ovo su, dakle, neke od ilustracija iz tog, dakle, neke rajske ptice ili šta god to već bilo sa nekim opet religijskim artefaktom u kljunu koje čuvaju i drže tu. To, dakle, izlazi sve iz te lepote tog artefakta. Ovo su te stilizacije i moj zadatak je bio da probam da to, da kažemo, dovedem u ravan da muzej sa svojim eksponatima, od kojih je objektivno najatraktivniji i najvažniji Miroslavljev jevanđelje, da to probamo da prema tržištu okrenemo, da kažemo šta još ima u tom muzeju, da ovo je podneblje koje trpi razne stvari kroz istoriju, kroz hiljade godina, jer je narodni muzej u pitanju, dakle imamo artefakte iz rimskog perioda, iz vinčanskog perioda, imamo iz keltskog, dakle ima svega, iz perioda turske vlasti, austro-ugarske vlasti i tako dalje. I kako sve te nekako elemente dovesti, ovo je bio, dakle, logotip izveden isto malo nevešto iz Miroslavljevog jevanđelja. I onda se vraćamo opet na ovaj artefakt da vidimo kako da to anuliramo, tu neverovatnu barijeru koja nam se stvara zadnjih decenija. I jedini način je da se proba da se krene korak dalje. Ovo je jedno od prvih istraživanja bilo, da se proba da se pomiri da ima tu nešto i rimsko i keltsko i tako dalje, međutim previše je bilo opet sve to dekorativno i u nekom pokušaju da izgleda kao
arhaična neka epoha, oni su hteli da, da jednostavno muzej dobije neku institucionalnu snagu i šta se u stvari desilo, simbol ove dve ptice koje su iz Miroslavljevog evanđelja iskorišćene, one su bile naravno stilizovane na način koji možemo kažemo da ima veze i sa Miroslavljevim evanđeljem i sa Rimom i sa Keltima i sa njihovim nakitom koji, i sa lepenskim virom sa ovim očima. Dakle, sve ima u sebi. To su u principu dve ptice koje drže dragi kamen između svojih kljunova kao metafora čuvanja trajnih vrednosti. Eto, to je ono što je poruka tog logotipa. A sama tipografija, ispis je u stvari takođe inspirisan Miroslavljevim evanđeljem, to je profesorka Olivera Stojadinović, vrhunski tipograf naš, napravila font koji se zove Resavska i koji dakle ima, kao što vidite na samim krajevima, ta proširenja koje su vrlo specifična za taj ispis kaligrafskim perom iz tog perioda. Dakle, naravno, modernizovano, svedeno na novi savremeni jezik, a opet arhaično. Dakle, to pomirenje budućnosti i prošlosti je bila suština ovog logotipa i celog identiteta i dakle ovde možemo to da vidimo razliku, odnosno sličnosti u toj jednoj prozračnosti ovih fontova za kojima sam tragao. I to naravno i na ćirilici, na latinici izgleda potpuno isto u smislu identiteta i to je ono gde ja vidim budućnost razvoja ćirilice, da on može da bude, da ona može bude multikulturalna u smislu doživljavanja, a tamo gde treba da se pojača neka vrsta autentičnosti, ćirilica baš to stvarno omogućava. Sledeći od tih projekata je bio Muzej Jugoslavije, za koji sam radio sa takođe ispitujući taj fenomen Jugoslavije kao fenomena, kao nečega što ne postoji više u ovom zemaljskom, ali je nastavilo u tom fenomenološkom smislu da postoji, pa je zato i produžena ova gornja linija na bivšoj zastavi. Ali kao što ste videli, pomešao sam ćirilicu i latinicu sa namerom da se insistira na toj multikulturalnosti koje je ta država imala u svojoj osnovi i naravno sa idejom da dam ćirilici mesto koje zaslužuje u tom, da kažem, domenu Jugoslavije. Naravno, ove su sad elementi tog identiteta za koje je najvažnije da on jednostavno funkcioniše nedvosmisleno, da niko ne dovodi ništa u pitanje zašto si ovo ili zašto si ono stavio, nego da se odmah oseti da je to sve sinhronizovano sa ukupnom idejom. Jedan od novih projekata od prošle godine je Muzej Beograda, Muzej grada Beograda. Ovo je bio prethodni logotip gde je golubica, simbol neke, da kažem, mecene ili zaštitnika kulture u Beogradu. Malo je logotip doslovan, pa ima ovo slovo B kao da golubica štiti Beograd. To je već na nivou, da kažemo, ex librisa i na nivou nekog tako polupiktograma, pa je to postala potreba da se takođe osavremeni, a da opet ne odustanemo kompletno od tog identiteta. Pa sam napravio ovu golubicu i koristio tipografiju koja se zove Montserrat, koju veliki broj ljudi danas koristi, jer ima u sebi taj neki humanistički element gde su slova i brojevi tako vrlo geometrizovani, slično onome što smo gledali kod Bauhausa. I čim su slova veoma čitka, otvorena, možemo i lako, dakle, prepoznatljiva, možemo ih zvati humanističkim i u ćirilici to jako dobro izgleda. Ono što mora da se uradi ponekad kada je logotip u pitanju, to je da se secnu vrhovi slova D, da bi ovi donji produžeci, da bi to jednostavno kao likovna celina delovalo sinhronije, da se ne izgubi ništa od čitljivosti, ali eto, to su neki posezi za kojima grafički dizajneri vrlo često imaju potrebu da urade i zbog čega vrlo često ne koriste ćirilicu, nego ponovo beže u latinicu. A treba biti malo slobodniji sa korišćenjem ćirilice, jer najvažnije je da je čitko, a da li je potpuno pravilno napisan u logotipu, to je već za drugu vrstu debate. Ideja sa tim isto sistemom je da on izgleda istovremeno, arhaično, istovremeno, savremeno. Dakle, tu je, ovde sam koristio kao sekundarnu tipografiju Čavijeteri font od našeg fenomenalnog Nikole Kostića, dizajnera koji je radio i živao dugo u Americi, a sada se vratio i radi odavde. Kostić Type Foundry, isto vrlo, vrlo važna stvar koju treba proveriti.
I naravno, vraćam se uvek na to šta je za nas kao dizajnere i kreativce najvažnije, da vidimo kako možemo lično da se identifikujemo sa tim fenomenom da imamo dva pisma koja su u upotrebi i da se time osetimo bogatijim. Ja sam, dakle, imao sreće da navežbam i ja ćerku sa svojom ženom Oljom, i to je Nađa, i ona je htela da ja nacrtam sve te priče koje pričam pred spavanje za laku noć, da je nacrtam kao knjigu. I ja sam to naravno počeo crtam, to je bilo jako traumatično, jer nisam teo da se blamiram pred sopstvenim detetom, da ne znam da crtam, a zaboravio sam umeđu vremenu crtam, jer sam previše radio dizajn grafički i malo sam crtao ilustracije, i ovo je bila prva, onda ona rekla ne valja, to moraš, ćala je bolje, onda sam uspeo da navežbam ovo. I to je u stvari Singi Lumba, devojčica koja ide iz večeri u večer u nove avanture, i ona naravno ima svoj logotip koji je ćirilični, naravno ima i latinična verzija, ali pošto je ta knjiga koju sam poklonio detetu za rođendan dopala pod ruke ljudima iz Male Lagune, oni su objavili tu knjigu i tu knjigu naravno može, to se zove Singi Lumba i drvo čarobnih olovaka, ona je dostupna svima, sad je već drugo izdanje, dobila i neke nagrade i tako dalje. Dakle, hoću da kažem, tu je deo tog identiteta, izuzetno važan je ta ćirilica. Deca kod nas uče ćirilicu u osnovnoj školi kao prvo pismo koje koriste. Ćirilica od ulaska Bugarske u Evropsku uniju takođe postala treće zvanično pismo Evropske unije, pored, dakle, latinice i grčkog pisma. Ćirilicom piše zvanično 262 miliona ljudi na svetu, znači kao zvanično pismo imaju, kao prvo pismo zvanično. Dakle, hoću da kažem, ona ima svoju težinu u svetskim razmerama, ono čime mi možemo se osjećamo bogatijim je što znamo i jedno i drugo da koristimo i da čitamo i da pišemo i po potrebi da koristimo. I kada ovi isti ti sa zapada dođu ovde, njima je pet puta egzotičnije nešto što vide na ćirilici nego kad mi pokušavamo da glumimo zapad ovde na ovom centralnom istoku, kako ga rado zovemo. Font koji sam koristio u Singi Lumbi je Njoki, font koji je dizajnirala Marijana Oršulić, koji je takođe dostupan na platformi Tipometar, isto besplatno. Dakle, tu se stvarno dešavaju spektakularne stvari, i ono zašto ćirilica nije do skoro bila toliko korišćena u dizajnerskim krugovima je baš zato što nije dovoljno posvećeno bilo pažnje tim fontovima koji stvarno sada počinju da izgledaju spektakularno, kao što je ova Lingva ili kao što je font Orto, koji takođe može na Renicovom sajtu ili na Tipometru da može da se skine. Takođe, dakle, ja sam ovde koristio Njoki, i on je potpuno kompatibilan i izgleda svetski, ne izgleda kao neki jadni istočnoevropski pokušaj kreativnosti, nego potpuno izgleda kao da je ili u Japanu knjiga nastala ili bilo gde. Dakle, nemam osjećaj nekog kompleksa ili neke druge lige zato što je to u ćirilici izašlo. To je velika promena u odnosu na ono kako sam vaspitavan i stasavao i pokušavao da jednostavno to pomerim na stranu, pogotovo pod onim uticajem 90-ih na koje sam toliko sada akcenat dao, baš da bi tom hiperbolom pokazao koliko je to veliki problem i izazov za primanje ćirilice u sopstveni identitet ljudi kao što sam ja i moje generacije. Dakle, ta knjiga je sticajem okolnosti, dakle, kao što sam rekao, i nagrađena, i to čitaju deca, i to je jedan deo opšte sada već kulture. Izašlo je drugo izdanje, mislim, druga knjiga, Singi Lumba i ova Kockasta planeta. U pripremi je sledeća knjiga, Singi Lumba i Kamena kraljica. Naravno, avanture Singi Lumbe su sa sloganom izmišljotine stvarnih događaja. To funkcioniše i na ćirilici i na latinici. Takođe će funkcionisati i na japanskom ili na bilo kom drugom pismu. Količina te dece i uticaj na njihovo detinjstvo kroz projekat koji sam napravio za svoju ćerku je stvarno, ne postoji način kako mogu da izmerim
snagu toga i šta to nosi u sebi u poređenju sa bilo kojim brandingom koji radim svaki dan kao svoj dnevni posao. Ovo smo nađe i ja kad smo dobili nagradu na sajmu knjiga. Ovo je nova, ta Cingi Lumba i kockasta planeta. Dakle, najvažnije u stvari prihvatiti ono što nam je nasleđem nekako dato, izboriti se sa sobstvenim, da kažem, dobrim i lošim stranama i pokušati koristiti samo ono najbolje što ste dobili po rođenju i što možete da razvijete u nešto specifično, za nekoga egzotično, za nekoga spektakularno ako možete. Eto, toliko. Hvala.